pesmu od Dio grupe, to mi je ono jedna od omiljenih pesma. I mojim klincima. Prvi srpski rock'n'roll. Pa da, ja sam to klincima i puštao dok su bili mali. Ono nekako im ide na prvu. Ako mi dozvoli, dragi Jelić, vidjet ću. Pa dozvoli se, zašto ne. To treba da mu bude čast. Ja bih dozvolio svakome da obradi svaku našu pesmu, jer mislim da je to čast. Evo sad jedan DJ iz Minhena želi da obradi jednu pesmu bez ikakvog problema. Je dobio, premda ja nisam neki zaljubljenik tog ne razumem muziku, ali... Nisam ni ja, ali podržavam sve što mladi vole, tako da... Ali i tu ima razlike. Znaš, ja malo kad sam ušao, tu ima mnogo razlike. Tačno, kad se uđe u Kad se uđe u tu priču, onda vidiš taj tehno, nije to baš lagano, to baš tako naivno, ali ogromna razlika između vrhunskih i onih stvari koje se odrađuju za žurke. Dobro, a reci mi, planiraš i ti neku pesmu u tom ili ćeš ostati... Ne, ali planiram nešto da, znaš kako, danas mora taj, manje više ja volim prirodne instrumente, ali mora to što se kaže moderno sad, znaš, moderno da se taj gruv malo ipak sredi da se pojača. Biće živog bubnja, ali preko živog bubnja će da idu neki gruvovi, nešto će da semplovi, neki mali sitni, čisto da je to malo buckili zvuči, razumiješ? Masnije. Da dobiješ odmah trigliceride kad čuješ pesmu. Dobro, jako interesantna priča, jer ovdje ljudi u stvari pričaju ono što nigde nikad nisu pričali. Pa manje više si potpuno upravo. Jako su mi se otvorili Irfan Mensur, Nigor, Peja iz grupe Familija i evo vidim da i ti pričaš. Ja obožavam Familiju i Babe, to su moji omiljeni beogradski bendovi. Eto, i Babe će uskoro, Žika će uskoro biti tu. Žika je sjajan, jedan od naših najboljih kompozitora. On je i dobar čovjek, ja sam bombardovanje probao s njim šetajući se uz Dunav i dosta smo pričali i o zdravlju i o životu. Da, on je imao isto. Imao je zdravstvene probleme, ali hvala Bogu da je sad tu i da je... Ja sam sticam okolnosti, on je vežbao kod mene. Ja sam u Sarajevskoj ulici živao i imao sam tamo i muzički studio za probe. Znaš, ja sam ga jednom video, baš je bio u toj nekom stanju i baš nije bilo prijatno. I kad sam čuo da je okej, razumeš, onda rekao, bravo, majstor, idemo dalje. Idemo dalje. Neka držimo palčeve za Babe. A sada smo mi, moram reći, poslali naše novinare na promociju jednog od meni omiljenih likova iz Beograda, to su Đura i Mornari. Uradio je Đura lep album i evo gledamo prilog 3.45. Uživajte u promociji. Inače, Burda, Đurin klavijaturista je jedan od mojih najboljih prijatelja. Eto, gledamo Đuru i Burdu. Uživajte. Bila je ovo promocija Đure i Mornara, a mi se vraćamo u studio. Naravno, Namještaj Đorđević opremio studio. Za moj izgled brine se MK Line, tržni centar Banjica, lokal 7. Naravno, sa nama i Zeder, autosigurnosni sistem 063 808 188. Inače, Zeder je i koproducent ove emisije. Zdravko ima njuha da napravi emisiju sa KCN-om. Hotel Zeder je ovdje u Opatiji hit, a ja ti dajem 2 noći u hotelu Zeder da uživaš u dobroj ishrani i da se opustiš sa nekom svojom drugaricom, prijateljicom, ženom, kako god hoćeš. Pile, rekao si nam svoje planove, rekao si nam stvari koje nikad nigde nisi rekao. Kako je biti zvezda u toj bivšoj Jugoslaviji, to velika, i kako se navići na sad ovo da te klinci u stvari ne znaju, a ja se trudim svim silama da neke od vas ljudi upoznaju, pošto je kao greota. Baš si upotrebio. Znaš šta, na kraju ta reč šteta. Šteta? Ta reč šteta, to je opasna reč. Jer mnogo dobrih ljudi u ovom gradu propada. Zato što je neprilagođeno. Jednostavno neprilagođeno. Jednostavno ne umeju svi da se... A ne bi mogo da napraviš kompromise? Ne umeju svi da... Nemaju svi želu da se uvlače, da ti ne kvarim emisiju. Nemaju svi da idu, aj majstore, ja se sećam, razumeš, onih svojih, kako su ljudi dobijali i u ono vreme čak naslovne strane. Vodili na klopu urednike, pa ajde majstore, molim te, ajde, ovo, levo, desno. Znači, taj način ponašanja nije beogradski, nije naš način ponašanja, tako da jednostavno
Znaš kako, ako može pošteno i na kvalitet nešto se uradi, uradit će. Ali pre nisi mogao da, bilo je samo 3 kanala, nisi mogao da se pojaviš na televiziji da nemaš kvalitet. Ne, nema šanse da bilo šta radiš na televiziji da ne znaš što da radiš. Nema šanse. Sad nisi mogao ni voditelj da budeš, a da nemaš vokabular, da nemaš naglasak. Naravno. Druže, ja pratim sport. Pa to je strašno. Mi imamo 2,5 komentatora. Gde je onaj Milojko Pantić? Gde je ovaj Hrvat, kako se zove? Pa to su bili... Mladen Delić. Pa da, čoveče, to su bili magovi. Čoveče, on te zainteresuje. Čak nekada a nema kompjuter da čita? Ma ne, ali nekada i zbog njega gledaš, zato su ti prijati to zezanje njihovo, razumeš, i prijati to i glas i sve danas jednostavno. To je stvarno otišlo sve dođevo. Ja se sećam Mladena Delića, kaže šurjak, i go, prečka. Ne znam, da. Go prečka, pa je dobio 2 meseca zabrane, ali dobro. Ili legendarno Milojko Pantić, Bayern i Crvena zvezda. Mislim, to je stvarno... Znači, sad se to razlikuje veoma. Sad su to ljudi kao da su roboti, tako prenose. Mene to onda ne bi... Ja obožavam tenis. Znaš, obožavam tenis i Đoković je moj heroj. Jedini. Ne tvoj, nego naš. Zajednički, naravno. I briljantan je dečko, svaka mu čast. Ali, kapiraš, ljudi znaju... Smanjiš to? Ma ne, komentator mora da zna kad i da ćuti. I da ne meleriše. Stalno maleriše i stalno priča, razumeš? I mene to izluđuje. Verujte, koliko sam puta hteo, nije bitno koja je televizija, koliko puta, pa da, ali znaš, raja, graja, znaš. Atmosfera. Znaš, imam veliki televizor, pa mogu sve to, znaš. Tako da, kažem ti, jako malo ljudi stvarno dobro radi svoj posao i zato nam i jeste ovako kako. Koliko se pile kreće po gradu? Obilaziš li svirke? Ima li uopšte svirke? Pa ne, znaš kako, baš je bio jedan kad je stvarno dobra svirka, neka ja najviše volim svirku dobro da pogledam, ali do dobrih svirki manje više sve to moji neki drugari rade, ali sviraju malo ovako, malo pa posle sviraju od Sinanova Gilana, znaš, i onda to je meni dosadno, znaš, ne prija, jednostavno, znaš. Pa čekaj, kad odeš u kafanu, volim da idem na ima dobrih tih, recimo, jedan drugar svira u jednoj kafani i sviraju njih 4 i to jako dobro zvuči i tu volim povremeno da odem malo da slušam tu Starogradsku, recimo. Ja volim Starogradsku. Volim i narodnjake, ali one prave narodnjake. Uz dobro Šabana onog starog, razumeš, znaš. Šabana Šaulića, pa to su legende. Pa kako? Oni su ušli već u legende, žive legende, tako da Miroslav Ilić, Šaban Šaulić. Sve su to imena koje su velike. Tu će biti. U toj stolici kod tebe, jer oni zaslužuju to. Praviš novi album, praviš nove pesme, snimaš nove spotove. Imaš li marketinški plan oko toga? I može li se uopšte u današnje vreme napraviti marketinški plan? Pa tu mi zaista treba pomoć. Ja znam šta hoću. Znaš šta, mislim, čak i znati šta nećeš je dobra stvar, ali ja sada znam i šta hoću. Tu ja jednostavno tu meni treba saradnik oko svega toga da mi pomogne, jer ja to zaista ne znam da radim. I bilo bi glupo da svako zna sve. Razumeš, da svako da radi svoj posao. Naša ekipa je velika na Kopernikusu, ekipa Prsluka, ekipa Prve noći, pomoći ćemo koliko možemo. Hvala. A sad naš verni saradnik koji će uskoro da se pojavi da ga predstavimo u emisiji Prsluka, naravno i ovde, Milan Jevtić, uradio je sa promocije Nede ukraden prilog koja se desila pre jedno mesec dana, ali evo sad za vas specijalno kako je bilo tamo, pošto nigde nije emitovano. Specijalno za emisiju Prva noć sa doktorom Sandrom i Zederom. Uživajte. Tako je bilo na promociji Nede ukraden, lepo, promocija CD-a, promocija pesme. To bi trebao ti da uradiš. Uradiš jednu dobru pesmu. Ili ti si obradio Alisu pre 2-3 godine? Sanja. Mnogo brže vreme prolazi nego što se i tebi i meni čini. To je bilo 2002. godine. I meni se čini kao pre 2-3 godine. Imao si kratku kosu. Videli smo spot na početku. Da. Pa je li imalo nekog? Bilo je, ali sam imao jedan problem. Sad, dobro, ovo je manje više emisije neke istine o nekom životu, o nekom radu.
moj prijatelj Burda, koji inače svira klavijature sa Đurom, i ja smo napravili pesmu Boško Buha, jako jednu finu pesmu. Onda Friko mi je stao finansijski iza toga, njemu se to dopalo. To mogli su i klinci da čuju i tako. Čuo sam, pesma mi je okej. Znaš, okej, pesma neka poruka je malo onako, znaš, malo dubinska, moraš malo, znaš, nije baš... I da razmisliš. I da razmisliš i zašto i kako. I ubio generala Buhu, pokoj mu duši, i meni tiho mi zabrane pesmu. I znaš kako to izgleda? Prvo, to mi je prvi spot. Znaš kad ti prvi spot nekog uložila je firma novac, očekujem ako taj spot dobro krene, kao da će da ulože u drugi, u treći spot, razumeš, i onda na neki način to me zaista, verujem mi, uništilo. Tako da je taj album, to je bio City Records kojeg se ja sećam. Ne, nije nikad. PGP RTS. PGP RTS, da. Nikad nije bio City Records. I ti si izgubio volju? Pa nisam izgubio volju, nego sam tad dao nekoliko intervjua, međutim nisam bio dovoljno jak da to sprečim. Razumeš? Ja sam sačekao do duše 40 dana, pa da krenemo u neku sitnu kampanju, ono što sam ja mogao, ono koliko sam ja mogao da uradim, i ništa nisam. Znam sad i ko je, i zašto, i kako. Pa sam, znaš, mislio sam, ajde sad, znaš, ima neka fora se tuži država, ali ja mislim, ja sam baš ono nacionalista srpski, razumeš, ja da neku svoju državu da tužim, stvarno mi je to ispod svakog kriterijuma, razumeš, znaš, tako da... Znači, ovo ti u principu treća sreća, Alisa prva, Alisa druga i Alisa 3, ja mislim da će sad biti... Neću se puno baviti politikom više u pesmama. Nemoj, brate, bavi se ljubavlju, jer te ljubav inspiriše i dalje. Napravio sam jednu ljubavnu pesmu o Beogradu. Kako ide, ajde, molim te, izrecituj bar deo teksta. Moj Beograd, vrela krv u genima, moj Beograd u ovim zlim vremenima, a ja želim samo da ljubav vlada ulicama mog Beograda. Fenomenalno. Otprilike, možda sam negde i pogrešio. Dobro, ali ti si ono rođeni Beograđanin. Ali to uz gitaru to zvuči onako baš uzbudljivo. Hoće ti to biti prvi singl? Prvi, da. Tu mora da bude spot. Pa mora neko to dobro da uradi, pa i tebe ću da zamolim, ti znaš mnogo ljudi. Naravno. Da vidim ko bi to zaista mogao onako da uradi, onako svojski dobro. Naći ćemo neko ko će to ja ti predlažem da objaviš za KCN Rekord zato što su vrlo potentni, ne zato što sam ja deo te priče, nego imaju 3 kanala, gledaju se u svim kablovskim operaterima širom Jugoslavije, imaju odličnu vizualizaciju, znači dobiješ spot, dobiješ emitovanje, dobiješ izdanje. Ti treba samo da napraviš dobru pesmu. Ja apsolutno nemam ništa protiv. Najvažnija je ideja. Znači, ideja mora bude ta vodilja za spot je najvažnija ideja. A svi ćemo sesti i dobit ćemo valjda ideju. A ne znam da li mi to... Uzeti... To moram da radi neko ko to radi. Ti si doktor, ja sam pevač, kompozitor. Ali da ti kažem, ja sam doktor, ali ja sam snimio preko 20 spotova. Ali dobro. Ne, ono što sam ja viđao, ono je dosta kvalitetno, mogu ti reći. To smo sami radili. Jer mi nismo imali para da platimo profesionalnog režisera, ali čovjek radeći ovaj posao, a ja radim 21 godinu na TV-u, nauči da montira prvo analogno, pa digitalno, pa u Photoshopu, pa u, ne znam, Sony Vegasu, pa u raznoraznim programima, tako da to sad nije problem. Lako se i opeglaš, i našminkaš, i središ, ništa ti ne treba. Bravo, isto. Tako da ćemo uraditi spotove, to je najmanji problem. A pogotovo ekipa koja to svaki dan radi na televiziji Kopernikus, mislim da to rade jako kvalitetno, jako dobro i zato predlažem svima i ovim starijim izvođačima kao što si ti, a odličnim, i ovim mlađim da je Kopernikus pravo rješenje za njih. KCN Records, evo recimo Jovana Tipšin izdala od Narodne i mnoga imena su izdala, tako da im se ono što kažu isplatilo. Ajde mi da idemo na još jedan prilog, pošto ova emisija malo prilog, malo ono gemiš, to se kaže. Lazareva pećina, tako se zove prilog, jako interesantan. Ukapirat ćete zašto sam ga pustio, odnosno zašto ga ekipa izabrala. Treba pokazati ovakve stvari jer su vredne i onako jako lepe. Lazareva pećina.